jedine koji mogu da nam pomognu. U ovoj teškoj situaciji to je Narodna Republika Kina. Uputio sam pismo predsedniku Siju, gde sam ga po prvi put u nekoliko navrata i zvanično, što Kinezi znaju šta znači, nazvao ne samo dragim prijateljem, već i bratom. Ne samo mojim lično, već i prijateljem i bratom ove zemlje. Mi od danas, kao što znate, ne možemo ni da uvezemo robu odlukama Evropske unije. Ursula von der Leyen je to rekla malo pre. Ne možemo medicinsku opremu ni da uvozimo iz zemalja Evropske unije. Nemaju i oni dovoljno. Jedna Velika Britanija ima proporcionalno broj stanovnika značajno manje respiratora nego jedna mala Srbija. Oni 5000. A nisu samo 5 puta, Boga mi, nego 12 puta veći od nas. A da ne govorim koliko bogatiji. I u mnogo težoj situaciji. Bar za nekoliko dana imamo prednosti. Zamolio sam našeg prijatelja i brata, predsednika Xi Jinpinga, garantujući mu vekovno čelično prijateljstvo sa malom Srbijom, tražili smo sve od Kine. Tražili smo čak i da nam pošalju lekare. Naši lekari već postaju umorni. Ne smemo da dozvolimo ulaz korone u bolnice, zato će bolnice u kojima se leče ljudi od koronavirusa sutra čuvati vojska. Neće biti napadani na lekare, niti će u te bolnice moći da ulazi ko kako hoće. Vidjet ćete vojsku pored najvažnijih objekata, vidjet ćete vojsku Srbije pored bolnica. To su vaši vojnici, narode. To su naši vojnici. Policija će da radi težak posao. Policija će da sprovodi nadzor nad izolacijom. Onaj ko bude prekršio izolaciju, naredbu u izolaciji, dobit će do 3 godine zatvora. Odmah. Onaj kome budu lekari i službe rekli 14 dana, ili za one koji dolaze iz Italije 28 dana, Španije ili nekih drugih zemalja, koji su naši državljeni, koji to budu prekršili, do 3 godine zatvore kaznu u skladu sa članom 248 postojećeg krivičnog zakonika. Samo da ljude upoznam sa zakonom, to nije nikakav novi zakon. To je stari zakon. I nikakva nova mera. Ništa novo. Samo čini mi se da to ljudi ne znaju. Pa je važno da znaju.